ići ćemo na ono što obeležilo nedelju iza nas. Bilo je tu svega i svačega. Ja se trudim da ne pričam o ružnim stvarima. Ali jedna situacija je bukvalno postala viralna i nema ko nije pričao o krađi automobila u Novom Sadu i nikad smirenijem razgovoru između devojke koja je uhvatila kradljivca i kradljivca. Pa hajde to da pogledamo. Izađi. Izađi mi iz kola. Šta radiš mojim kolima? Ovo je moj auto. Ne, ovo je moj auto. Šta radiš u mojim kolima? Skloni se momentalno. Šta radiš u mojim kolima i kako si ušao u moj auto? Šta preturaš po mojim kolima i šta radiš u mojim kolima? Kako si ušao u moj auto i šta radiš u mom autu? Nema, ne znam. Kako si ušao u moj auto? Znaš. Zato što si sedao i preturao se po mojim stvarima. Ja ovo sad sve snimam. Kako se zoveš? Kako se zoveš? Ja nikad nisam vidio. I svi se sad pitaju ko je ta devojka koja je bila tako smirena. Ona je pored me večeras, Marija Đurić. Marija. Dobro večer, hvala što si došao. Dobro večer. Možeš malo da vam pojasniš ovaj snimak koji smo videli? Pa prosto, ja ustajem i krećem na posao kao i svakog dana, naravno, ko ide oran, preterano na posao u 7:30 ujutro, prilazim vozilu i sad vidim da neko sedi, ali onako preispitujem sebe da li je to moj auto i vidim registarsku oznaku. Šta ti radiš u mojim kolima? Ko si ti? Gde si krenuo? I u tom trenutku vadim telefon da zabeležim, čisto je da razmišljam, neka mi ostane lik, možda ga nekad nađemo. Dobro, znači ti si toliko bila ono kao pribrana da si izvadila telefon da mu snimiš. I ovaj razgovor, znači ti nisi možda plašila šta ima možda neko oružje, otkud pa, znam. U tom trenutku nisam razmišljala, samo mi je bilo to fascinantno da neko u 7:30 u centru Novog Sada, gde ljudi prolazi i konstantno idu na posao, neki dečko sedi pretvori i apsolutno niko ne reaguje. Šta ti radiš u mojem autu, ko si ti, kako se zoveš, odakle ti tu, kako si ušao, ne znam. Ali on je baš i fino razgovarao s tobom. Mi smo se tako lepo ispričali, mnogi su dali komentare kao da učiteljica postrojava učenika ili kao mama dete i to je svima presimpatično, kao što mu nisi tražila i broj lične karte već kad si ga pitala kako se zove. Jesi, nisi uplašila ili jesi, a nismo videli? Pa, to je specifično što ja u toj situaciji ja sam bila i uplašena i iznervirana, iako to mnogima tako ne deluje. Ja inače ne reagujem previše burno u životu. Je li to zato što si iz Novog Sada ili jednostavno zato što ti tako ne reaguješ? Takva si osoba. Pa, malo ima do jednog, malo do drugog. Prosto mi Novosađani smo, što kažu, lale, usporeni, lagano, polako. Kako je on ušao u tvoj automobil? Pa to u ovom trenutku ne znamo tačno, jer ja sam njemu bukvalno otključala vrata da bi on izašao. Znači, da ti nisi naišao, ne bi mogao da izađe? Verovatno. To je bila isto jedna od posle komentara, zašto ga nisi skoro zaključala i zvala policiju. Znači, on je sam sebe zarobio u tvom autu? Na neki način. A misliš da je ušao tako što ništa nije slomljeno, polomljeno? Oštećeno, sada ima nekih većih fizičkih oštećenja, nema. Neke brave ne funkcionišu, ali dobro, to ćemo sve rešiti, Bože moj. Materijalne stvari su prolazne, živi, zdravi. Dobro, naravno, to se slavi s tom. I, jel policija pronašla dotičog? Jeste, oni su pronašli tog dečka u noći između petka i subota. Dobro, i jeste se čuli, jeste razmenili telefone? E, pa nismo, ali... Je to može da se sad izgradi nekako ili šta sad? Ja sam njemu oprostila. Ja njemu apsolutno ništa ne zamjeram, bitno je da on mene nije povredio. Žao mi je sada ako je njemu trebao prevoz ili nešto što me nije kontaktirao, ja bih ga vrlo rado odvezla. Ili ako mu je trebalo da se utopli ili nešto, ja bih njemu izašla u susret i mislim da bi još manje onda bilo stresno i za mene i za njega. Ja, čekaj, ti si čak njega ono i dozvolamo da bude uzme svoje stvari. Da, tako je, da se mi raziđemo mirnim putem, svako na svoju stranu. Ja sam čak i nakon te situacije sela u kola i krenula na posao kada se ništa nije desilo. Pa ti nije onda stigla frka. I onda je posle nekih minuta, onako samo kao flash, pa možda ne bi bilo loše pozovem policiju, ipak se nešto desilo.
I tada sam ih pozvala. Ali si imao i snimak, naravno, koji si... Naravno, koji sam im prosledila. I ovaj snimak je postao viralan, ne znam koliko kažeš ljudi da je ovo videlo. Pa preko 4 miliona ljudi, da. Znaju da si to ti? Mislim, sad će znati, ali... Pa, u suštini, moji prijatelji su me prepoznali po glasu i po toj nekoj mirnoj reakciji znaju da ja na sve u životu, većinu stvari, ne reagujem previše burno, ali verujem da ću sada tu poznati. Pošto vidim da dobijem razne ponude, nisu znali kako da dođu do mene, tako da... Da, naprijed, kad bi raskidala s dečko ili dečko s tobom, bi reagovala isto tako lako. Ko je rekao da imam dečka? Pa, kad bi imala, u toj situaciji možda se nekad i desilo, da ti on saopšti, neću više da... Ili da ga uhvatiš drugom, ili bi isto tako mirno reagovala? Ili tu već ne? Nisam bila u takvoj situaciji, nisam razmišljala o tom, ali opet, Bože moj, živi, zdravi, pa šta sad? Uvijek ima nešto bolje. Tako je. Ne, tebe treba, znači, da uzemo neko naše ministarstvo spoljnje, pa ti mora treba rešavaš... Za nekog medijatora. I da rešavaš sukobe. Zašto? Da ne spoljnih poslova, to bi bilo da... Odeš sad, ne znam, na neki front, kažeš, što se, nemojte da se svađate, sedite. A što da pravimo probleme ako možemo lepo da živimo? Tako je. E sad, tvoj video, naravno, pošto je postao toliko popularan, postoje i razne verzije koje su drugi ljudi snimali. Pustit ćemo jednu sad da vidimo kako... I ovo je sad karakterisalo kao novosadski način rešavanja problema, smirenost. Jeste. Svi bi voljeli da imaju živce novosadđanke koja tako reaguje dok pokušavaju da ju kradu automobil. Hajde vidimo jednu od parodija. Šta radite tu? Šta radim? To je moj auto. Ovo je vaš auto. Tako je, gospodine, to je moj auto. Ja to nisam znao. Ako nije problem, izađite, molim vas, iz mog auta. Dobro, ako smem da pitam kako ste ušli? Pa bilo je otključeno. Pa ste to seli da odmorite. Tako je. Hoćete mi vratiti auto ili... Nije problem nikakav, izvolite, naravno. Hvala vam, gospodine, od srca. Taman posla. Hoćete mi reći još kako se zovete? Pa malo sam stidljiv. Nema veze, hvala vam što ste mi ugrejali sedište. Ma taman posla. Imam i domaćih pita u gepeku, hoćete da ponesete? Kakva nekultura. Znači, kultura na prvom mestu. Na prvom mestu, dobri odnosi među ljudima, kultura i onda ćemo sve lakše da rešimo. Sve ćemo lakše rešiti. Hvala ti što si unela jednu novu dimenziju u rešavanje ovakvih problema. Ovo bi se obično, mislim, ne daj Bože da je muškarac, znaš što odmah kreće. Da, to su bili... Žene mogu drugačije to da rešimo. Jeste, tako da ja bih voljela da u ovoj mojoj situaciji žene onako ohrabrim da budu dosledne, da ne treba da se uplaše ni u jednoj situaciji, nego prosto kako mi pristupimo nekom, računamo da će oni tako prema nama, pa šta sad, eto, ako njemu treba neka pomoć dodatna od mene, stojim na raspolaganju, verujem, ako ima neki problem da će da ga reši. Ako mu je trebao prevoz, žao mi je što me nije pitao da ga prevezem. Vrlo rado bih to učinila. Ok, uzet ćemo, ovo će biti novi model rešavanja problema. A sad ja da vidim da li iza te smirenosti postoji ono snage, agresije, ne daj Bože da dođe do nečega. Pošto od večeras krećemo u rubriku, to jest imat ćemo udaranje u krušku, svi ženski gosti udaraju u krušku, onu svašara, bam, koja napravi najveći skor, dobija je veliku nagradu na kraju sezone. Da li si spremna da otvoriš to? Naravno. Hajde sa mnom.